Dobrodošli u ovaj video. Ja sam Stana i danas pravimo kolač sa trešnjama, za koji je potrebno 2 jaja, 180 g kristal šećera, 260 g brašna, 180 ml ulja, 4 pune supene kašike kiselog mleka ili jogurta, 1 vanilin šećer, pola praška za pecivo, 650 g trešanja neočišćenih koje ćemo kasnije očistiti od koštice od peteljki. Potreban je kalup prečnika 28 cm i sada ćemo praviti kolač. Sada ću dodati brašno. Kašik za pecivo. Rekli smo pola praška. Zamiješat ću. Vanilin šećer se trebalo već da ubacim, zaboravila sam, evo sad ću. Zatim ulje. Pola količine promešam, pa onda dodam još pola. Dodat ću kiselo mleko ili jogurt. To je to. Stavljamo u kalup. Znači smesu sam umutila, sada je prebacujem u ovaj kalup. Otprilike pola. Zatim dodajem trešnje. Sad stavljamo ovu drugu polovinu. Ja ipak nisam sve iskoristila, znači ovdje je ostalo otprilike oko 200 g, znači stavila sam 450 g. I ovo je spremno za pečenje. Voćni kolač je pečen, sada ću ga prebaciti na tanjer. Nadam se da će uspjeti u ovom postupku. To je to. Stavit ću šećer u prahu.
svežim trešnjama. Hvala što ste odgledali video do kraja. Zapratite i lajkujte.